Trenutno se u školi Dušan Radović u Pirotu odvija obuka sa dve grupe. Različite voditeljski timovi rade sa svakom od grupa, a cilj obuke je u stvari osnaživanje i podrška školama da se pripreme, da prihvate i uključe decu iz izbjegličkih kampova u obrazovanje, jer se radi o tome da u kampovima u Srbiji ima negde oko 1400 dece školskog uzrasta i očekuje se, verovatno se neće baš sva deca uključiti u obrazovanje, ali se očekuje uključivanje značajnog broja dece u obrazovanje. Deca se u kampovima sada već zadržavaju i po nekoliko meseci i zaista je neophodno da im Srbija kao država obezbedi mogućnost da deca budu uključena u obrazovanje, jer je to nešto što je prosto prirodno za njihov uzrast. I šta god se dalje dešavalo sa njima, neki od njih će, odnosno većina verovatno, želi da stigne u neke druge evropske zemlje. Moguće je da će neki od njih ostati u Srbiji, ali u svakom slučaju za sve ovo vreme koje provode čekajući mogućnost da odu na svoje krajnje destinacije, deca ne bi trebalo da budu uskraćena za mogućnost obrazovanja. Njihovo uključivanje podrazumeva pripreme škola u smislu da se o tome informišu i nastavnici i učenici i njihovi roditelji, da se uspostave potrebni kontakti između škola i nadležnih institucija, organizacija i svih onih koji su na bilo koji način uključeni u aktivnosti sa migrantima, da se u školama prosto pripremi teren za sva potrebna prilagođavanja i izradu potrebnih planova za uključivanje ove dece u obrazovanje, i evo mi se ova dva dana bavimo u stvari time. Koliko su naši nastavnici, uopšte naši prosvetari u Pirotu spremni da se prilagode jednoj vrsti ovakve promene i šta pokazuje ovaj prvi dan edukacije? Jeste li vi kao predavač zadovoljni interakcijom? Dakle, uključivanje dece migranata nije nešto što zahteva neke sasvim posebne i specifične kompetencije nastavnika. Naši nastavnici i u najtipičnijem odeljenju u školi rade sa decom koja se međusobno razlikuju po mnogo čemu. I ako hoćemo da budemo uspešni, onda svako od te dece zahteva neka prilagođavanja, neku vrstu individualizacije, i naši nastavnici te veštine prosto moraju da primenjuju i praktikuju ih svakodnevno. Mi imamo na snazi već blizu 10 godina i zakon koji promoviše koncept inkluzivnog obrazovanja, koji je u neku ruku pogrešno interpretiran da se radi samo o konceptu koji se tiče obrazovanja dece sa smetnjama i teškoćama u razvoju. Naprotiv, kada govorimo o inkluzivnom obrazovanju, mi govorimo o uključivanju apsolutno sve dece u obrazovanje i o obezbeđivanju uslova da sva deca dobiju najkvalitetnije moguće obrazovanje. Ovo je jedna takva situacija. Dakle, jedina specifičnost je što se sada suočavamo u jednom većem broju sa decom koja dolaze iz nama prilično nepoznatih zemalja, dolaze sa različitim iskustvima, različitim znanjima, neka od njih su već naučila srpski jezik, neka govore strani jezik, neka ne. Neka su išla u školu, neka nisu išla u školu, neki su proveli na svom putu par meseci, a neki, boga mi, i par godina. Neki su trpeli gubitke, lične, porodične, materijalne i razne druge. Prosto su, radi se o jednoj populaciji koja nosi mnogo tereta sa sobom i koju mi jako malo poznajemo. Pa eto, to neko nepoznavanje kulture naroda iz kojih dolaze ta deca je možda nešto što nam onako na prvi pogled stvara utisak da su nam sad potrebna neka posebna znanja. Upoznaćemo se, kad nam budu došli, upoznaćemo se, pa ćemo lakše prosto funkcionisati i lakše se prilagođavati. Dovoljno je da budemo
otvoreni, da budemo spremni, da budemo svesni toga da su i to deca, jednako kao naša deca, da budemo svesni toga da ti ljudi sada prolaze kroz nešto kroz šta su pripadnici našeg naroda prolazili, nažalost, u više navrata tokom prethodnih decenija, iako smo imali empatije za pripadnike sopstvenog naroda, zašto ne bismo imali i za pripadnike drugih naroda koji su u istoj takvoj situaciji, koji ni po čemu ne zaslužuju ništa manje vrednovanje nego nas samih. Tako da se ja nadam da neće biti zapravo nekih posebnih teškoća. Svaka novina, sve što je nepoznato nam stvara neku vrstu brige, strepnje, kako ćemo s tim izaći na kraj, ali zato smo evo se okupili da mi najpre sa predstavnicima škola razgovaramo o tome, da bi onda oni u svojim kolektivima razgovarali sa kolegama i pripremali se i sa roditeljima i sa svojim učenicima za prihvat ove dece. U jednu školu sigurno neće doći, ne znam kako, veliki broj dece, ima puno škola, tako da to neće biti preveliki pritisak na škole, a naši nastavnici imaju već sve ono što im je potrebno, samo treba da budu spremni da, i da budu svesni toga da oni znaju da rade i sa decom migranti.